Olja Crnogorac dodatno je podigla temperaturu u ionako vreloj Knez Mihajlovoj ulici kada se pojavila u izazovnoj uniformi. Muški prolaznici su oduševljeno zastajali. Pojedini su poluotvorenih usta trljali oči, misleći da im se zgodna policajka priviđa zbog toplote, a oni najhrabriji je pokazala svoj nesumnjivi profesionalizam, ne dozvolivši da je publika omete. Ona je mahala palicom, nameštala kapicu i pućila usta. Snežana i 7 patuljaka nikako ne pristaju meni. U ovoj uniformi se osjećam svojim. Na listi za hapšenje bilo je pitanje koje se samo nametnulo. Ja mislim da ne bi mogla da prođe kao tajni agent u ovoj uniformi, svi bi me primetili, tako da... Se odvijao u studiju u intimnijoj atmosferi, nije bio ništa manje zanimljiv od onog u Knez Mihajlovoj ulici.